I onda sam rekao, ok, ti si to već pevala, nemaš problem nijednog trenutka sa tekstom koji pevaš, jeste drugi auditorijum, jeste fantastična sala, ali si ti profesionalac i sad moraš da skupiš svoju energiju. I prosto to je neka ono lepa atmosfera i čarolija koju umetnik kad stane, zaboravi sve okolo i krene da kreira ono što... Kako si se prepoznala u Ivanovoj emociji? Od prvog dana kad sam dobila Ice Splitter sa prelepom posvetom 2003. Kako kaže, ljubav se rodila između nas, ali stvarno jeste tako. Osjećam ovo delo baš onako punim srcem. Posle toga sam pevala i Mandragolu, koja je bila jako uspešna i očigledno da me inspiriše Ivanova muzika. Čuli smo danas i na probi od Obrada Nedeljkovića poređenje sa Malerom, kako tebi izgleda to poređenje? Pa neosporno je da je Ivan Jevtić definitivno najuspešniji kompozitor iz Srbije, uspešan je u Francuskoj i širom sveta, on se izvodi na raznim kontinentima. Mislim da uvek u stvari umetnici su najbolji pokazatelji ako vole da izvode njegovu muziku, da je to stvarno dobro. Evo, Ivan je tu. I ja znam da on je veoma... Vidjela sam da je došao i sad sam se spekljala i ne znam što da kažem. Ivane, pošto su sad emocije u pauzi, super. Je li to to? To je to. Je li to bilo to? Je li ima nešto da se kaže? Pa... Da se popravi? Sad sam htio da počnem na francuskom. Da. Ne, za solistu. Solista je zaista to... Mislim, Snežana je zaista sjajna. Nemam reči. Jedino možda po neki detalj orkestra, ali mislim zaista sve zajedno je... Mislim da definitivno uzbuđenje je bilo veliko. Ovo je stvarno sala u kojoj čovek ima čast da nastupa i zna koliko je velika odgovornost. E sad, ja mislim da je... Ne, to je za svim, mislim, pogotovo vidiš kakav si dobila aplauz, mislim. Ivane, hoće li biti još nekih dela za Snežanu možda? Pa evo, ima posle opera. Ovoga, ima opera. Znači, Mandragula je tu. Sljedeće delo je za njenu koleginicu, njenu zemljakinju iz Republike Srpske, Natašu Jović, meco sopran. Ne može, mislim, to je meco sopran, ovo je sopran. Idemo na drugi deo koncerta, Ivane, a Snežana, mnogo hvala, je li tako? Hvala vam. Hvala. Idem i ja da uživam sad. Yes. Thank you.
i ja se znamo više od 10 godina i već od prve kompozicije koju sam tada radila sam ja prepoznala njegov temperament i njegov muzički jezik, njegov način izražavanja. I to čini mi se u potpunosti, negde sam ja osetila šta on hoće. Vreme i naša dugogodišnja saradnja je pokazala da stvarno sjajno radimo. I ja sam veliki broj kompozicije iz njegovog opusa dirigovala, pogotovo kompozicije za kamerni orkestar, dakle koncerte za flautu, za trubu, i neke od solista koje ste slušali danas, sa njima sam imala zadovoljstvo da muziciram i pre 6, 7, 8 godina. Dakle, ovo nije prvi put da sviram sa Erikom Obijeom, na primer, sa našom sjajnom Snežanom Savičić, Sekulić i tako dalje. I posebno, pomislila sam da je kruna našeg zajedničkog rada opera Mandragola, prva poručena opera srpska, koja zaista doživljava veliki uspjeh, koja puni salu Madlenijanuma i pune mladih ljudi, što je meni posebno drago. Ali evo, posle Mandragole, mislim, Mandragola se i dalje daje, naravno, i u Negotinu smo bili, zatvorili smo mu Krančeve dane pre svega nekoliko dana, ali evo, došao je ovaj koncert i ovaj dan koji je zaista veliki dan za sve nas koji smo muzicirali. I bilo je puno različitih muzičara. Imali ste malo vremena čak i za neke da probate. Bili su bukvalno onda kada ste došli u Pariz. Je li bilo tu možda malo? Nije. Tu sad dolazi iskustvo. Znači, tu dolazi iskustvo kad uglavnom u inostranstvu, bar koliko sam ja bila, jedan dan, eventualno dva dana probe i to je to. Tako čovjek mora biti maksimalno spreman i fleksibilan za zajedničko muziciranje, ali svakako da je tu iskustvo od velikog značaja, da to ide što brže. Svakako bilo jedno triumfalno večer, jedno veoma važno večer, pre svega za akademika Ivana Jeftića, čije smo muziku svirali večeras, ali važno i za grad Beograd, i za orkestar Skovran, i za celu državu. Ja mislim, koliko sam ja obavešten, ovo je prvi put da neki srpski kompozitor ima autorsko večer u jednoj ovako čuvenoj sali u sred Pariza. Mi znamo za uspehe naših slika Vlade Gajičkovića, Ljube Popovića i još ponekih, ali ja mislim da je ovo prvi put. Da. Ivan Jeftić piše izvanrednu muziku i ovo čas je bio jedan stvarno, ja sam još uvek uzbuđen posle koncerta, zato što to stvarno bio trijumf, čuli ste i videli publiku i ovacije, ali nije to najbitnije, bitno je to. Koncert je imao naslov Ivan Jeftić i prijatelji i tu je zaista, kad su solisti u pitanju, bilo izmešano društvo, bilo je troje naših vrhunskih solista. Ksenija Janković, ne moram ništa da pričam o Kseniji, ona je stvarno prva svetska liga. Mlada snaga Maja Bogdanović, koja dolazi, vidim da već živi u Parizu, da je ostvarila jako dobre kontakte ovdje u Parizu. I ne, naravno, na kraju, moj favorit Snežana Savičić, koja je zaista pevačica izvanrednog glasa, izvanredne tehnike, i po meni ona može bude apsolutno solista u svim najvećim evropskim i svjetskim kućama. Ja bih volela najviše da te mlade ljude, divne članove orkestra, da nekako njima damo malo, kako ste zadovoljni sa njima, koliko ih je bilo? Jako sam zadovoljen sa njima, to je u tradiciji orkestra Skovran, to je još pokojni Dušan Skovran radio. I u orkestru Skovran je uvijek bio spoj mladosti i iskustva. Pa kasnije to na isti način radio Aleksandar Pavlović, sad radim ja. To je oprobani sistem. A mi imamo mlade članove koji su zaista se pokazali. Nema teže audicije na svetu nego svirati u sali Gavo ovako težak program. 6 kompozicija savremenih, kako mi to kažemo. Tako da sam ja prezadovoljen. Orkestar sjajno zvuči i to je na našem standardnom nivou, ako tako mogu da kažem. Imali smo 2 gosta, je li tako? U orkestru? Hornistu i... Da, imali smo hornistu, našeg čuvenog Roksandića i koleginicu Lilju Nestorovsku. Imali smo i 3. gosta, to je mladi Parižanin, koji je svirao čelest na ovom koncertu. I timpanistu.
Aleksandra iz radio televizije iz orkestra. Da. A u svakom slučaju, kada mi smo takođe imali priliku da se susretnemo sa vašim prijateljem, jel tako, dirigentom, koji je dosta pohvalnih reči rekao orkestru, jel to znači da Dušan Skovran ima neku vrstu vizije? Kako da ne? Ja bih prvo hteo to da stavim kao napomenu, ovo je bio i za Pariz, koji znamo šta je Pariz i šta su ti veliki gradovi, koliko se kulturnih događaja dešava u jednom danu. Frank von Huber, naš prijatelj, je doputovao iz Montpellier-a. To je 7 sati teže veom da bi nas večeras ponovo slušao, iako smo mi dva posljednja leta proveli na jugu Francuske, zahvaljujući pre svega njemu i njegovim kontaktima na raznim festivalima Montpellier, on je iz Montpellier inače, i on je doputao u Pariz da čuje muziku akademika Jeftića i da vidi nas u toj ulozi, a već dva puta je bio i u Beogradu. Tako da, biće, meni nešto. Drago, biće, da, mi smo u stalnom kontaktu, on je zbog toga i došao da napravimo ponovo nešto. Tako da, eto, ovo je treća godina za redom, da smo mi u Francuskoj na neki način. Ja koristim ovu priliku, zaista se jako puno zahvalim gospodinu ministru za kulturu Predragu Markoviću, državnom sekretaru Dragani Milićević i savjetniku Ministarstva za kulturu gospođi Dragani Mitrović, koji su pomogli da Skovran uopšte ode u Pariz. Skovran i ovi naši članovi pridruženi. I to je, nije prvi put, i prošle godine smo mi dobili novac za put i mislim da je to jako važno da smo mi prisutni u toj Evropi o kojoj toliko pričamo. Dakle, sve vreme smo u okviru ove emisije Art Fantazija u Francuskoj. Ja pokušavam u stvari na najbolji način da vam skrenem pažnju kako je to izgledalo ovde boraviti ovih nekih 3-4 dana i biti sa našim umetnicima i posvetiti njima pažnju kako im je bilo na probama i na neki način